Koleginice, dobro dan. Dobar dan, kolega, jeste to vi? Ja sam, nego mi preko oči malo... Ne, nisam spavao dva dana i onda sam malo se izbledao u faci. A zašto mi nisi rekao da ćeš se maskirati? Šalim se, postoji priča iza ove maske. Ja sam baš mogla da budem Harley Quinn, nije fair. To jest jedan događaj, odnosno ENG, odnosno si to probušila u ovoj konč. Nisam, samo se kače. Znaš, kad sam ja to probušila, nisam mogla spavati 3 mjeseca. Pa toliko luda nisam. Imala sam ovdje 3 i ovdje 2. E, super. Znači, 3, 2, neparan broj. Ja sam nešto tako. Snimao sam ENG. Crtali su mi ovo po licu, tako da neću da otkrivam ni šta ni kako. Vidjet ćete ceo proces, kako to funkcioniše, kako ide. Sve o svemu. Nije loše, malo mi se kosa skamenila. Malo su me gledali čudno dok sam vozio auto. A? Ja sam tebe videla od pozadi. Bez maske. Samo u tom modelu. I to je mene asociralo na nešto. Hoćeš da ti pustim na šta? A znam već. Znaš? Ništa. Aj ti, šta znaš se kačiš u tom... Čekaj, ja moram sad... Pederskom modelu! E, taj. Pa jesi ti normalna jer... Mrtav ladan. Tako je. Samo što sam ja mrtav živ. Ništa ti nije. Ja, kakva je topla čokolada, brate moj. Ajde, Filip, ispričaj šta ima novo dok ja nađem dedu. Pa ima, mislim, novo, ali ne bih o tome da pričam. Dobro, nećemo to, lepe neke stvari. Pa nema ništa, mislim, sve se oko toga vrtelo zadnjih par dana, tako da, ovaj... E, čekaj, našla sam. Režija draga, da li možemo ovo da dobijemo? Režara, splitara, bravo. Pazi sad. Šta je ovo? Sunce ti jebem! Gospodine! Joj, Radovane! Crni je Radovane! Joj, šta ću sada radivaj ti pizda ti materina? Šta se krećeš na moju ogradu u tom? Pederskom modelu! I ovdje sad narobio što sam hteo da zaštitim imanje. Jao, Milunka! Sad ću da ti jebe materina. Milunka! Nemoj, Radovane! Kaka so, vrate, scene, kak so, glumci nije. Jeli, Milunka! A zvuo što je? Jel me ti nagovori da turim struju u ogradu? Turim ti ga, majci! Šta sad radim s ovim? Ajmo sad ti objasni. Gospodine, ta struja nije opasna. To samo pecne, znate? Dođemo! Kaži mu sad, to što ste vi umrli, to je slučajno. Dešava se. Nemoj, Radovane! Djoj, Radovane, žena ti je budalina, a ti si još veća kad je slušaš. Stanislav komšija turio struju žice, aj da turimo i mi u naše žice. To! Stanislav! Milunka! Bataj ga za noge! Šta ćeš sad s njim? Da ga jebe, Milunka. Pa da ga prebacim kod Stanislava. Jel ima struju ogradu? Ima. Jel mogo da pogine kod njega? Mogo je! Nek ide on na robiju i onako se prvi setio da turi struju ovdje. Hajde, Milunka. To je ona naša da komši crkne krava je. Tačno, ovo je legend, znači film i serija Mulo plačemo od smeha. Najžešće što je, evo i ti ja znamo repliku od početka do kraja. Pa da, znam tok, ne znam tačno reći, ali znam sve šta kad ide. Znači, ovaj film ako nisam gledala, ne znam ti ni ja više koliko puta. E, nisam još tu elementu, odmah ću ti reći, ovaj ENG je bio dogovoren još pre 10 dana, 7 dana, tako da nisam teo da ga odlažem. Dobro, ja ću se potruditi da tebi bude danas lepo. Kako da bude? Lepo. Lepo? Marim, ću se potruditi ako ništa drugo. Iskapirala sam da vidiš da ti nisi morate to važiti, to si već imao, oni su imali samo posla tu na glavi. Pa ne, kao to treba i vrati sve, ali kako ćeš? Mislim, probijelo bi sve. Ja sam pokušao, znam da Joker ima kao nešto ljubičasto, pa da li mu je odelo, to je košulja žuta ili nešto mu je zeleno,
Zaboravio sam. Mene interesuje samo koliko ćeš ti to sve da spereš. Rekli su mi sa vodom i vlažnim aramicama, vrate, tako da... A kosa? Pa vodom, sprej sam. A, sprej, dobro. Znaš, on je sprej ono kad si klinac, pa potrošiš cijelu bočicu da staviš na glavu. Mi smo se farbali u srebrno kad smo išli u Pionirski grad, brate moj. To se skameni. Uf. To si radio. Što? Pa, malih nogu, kažete, nisam ja uvijek bio u vinkli. Vidim. Bio sam mislim, ja kao... to sam uvidjela kad sam krenula da radim s tobom. Bio sam ja dobar đak i sve to u osnovnoj. Moram da ti kažem, slušaj. Bila sam na nekom terenu i pitaju me s kim sad radiš emisiju i ja kažem sa Filipom. Filip? Rekao da, Đukićem. Au, nije tebi lako. Jesi dobila beneficirani? Ko je to rekao odmah da ga ide vidjeti? Neću da kažem zato što radi na našoj televiziji. Šta zato što? Radi na našoj televiziji. Nema veze, to sve ne, kolege. Ne, ja sam tebi rekla da je neko tako. Sve kolege. Pa ne. Ja uplašim. Ja, dobro urađeno, majke. Odlično. A? A brkove nisi dao? Što dao da mi? Da brijem brkove. Ježi, brije si normalno, ja sam ti ovaj balkanski džoker. Razumeš? Fantastični brka. Iz Prokuplja, brate. Pa kao tu, južna pruga nose brčići ili gore Vojvodina? Pa, gore su lale. Evo imaš znam, ovde TikTokove, spremne. Misli, lale brkate. Dobar je bre ovaj bre. I kako su mi oči tačno pocrvenele od ove šminke tamo za ovo, vidiš? A? Top si. Kao da je danas Halloween. Tako se osjećam. Šta ti što mi nisi rekao, mogli smo da se mečujemo. Ja se osjećam na neki, brate, parfem, ne znam koji sam stavio. E, gore sam ti sve otvorila, da znaš. Ja, nije to sve, bre, sine. A dobro, to su samo neki, možemo da počnemo. E, to sam ja poslala. Znači, to ne sam da pomeram? Možemo, naravno. Može da puštaš što god. Dobro, ti si ovo zadnje četiri otvorila. Zadnje četiri, pa pusti neki. Pa pusti neki. Ajde, krenem kao da se žalim. Šalim se, neću da se žalim. Ajde, malo se ti žali, evo šta samo ja. Mislim, ja onda ovo moje nije za... Za žal... Dobro, naravno. Ovo moje je život. Meni ova nedelja traje već jako dugo. Ova ili prošla, bre? Ova ili prošla? Ova. Traje već samo dva dana, ovo je treća. To ti kažem, traje mi kao... Ne znam, dve nedelje minimum. Zašto? Išla sam sinoć da radim pesmu za Euroviziju. I to ćemo danas komentarisati u emisiji. Da. Išla sam u naše drage Šimanovce na snimanje Amidžija. Juče sam išla na tri promocije. Boban Rajević, Mirza Selimović i Miloš Vujanović. Da, tako da sam se bacila opasno na terenu. Pa dobro. Eto, to se desilo. Ostalo, ništa. I otkazali su mi prostor za rođendan, da, i to se desilo. Što ste otkazali? Ne, prostor za rođendan. Pa možeš sa Savinom da slaviš, brate, u seksi šopu. Baš ti hvala. Što si mi pomogao? Idi ti. Ti si riba koji on. Da, pa. Da, pa. Kada si biješ, koji datum? Drugi. Koji? Drugi? Da. Dobro, dobro, to je uskoro. Uskoro. Jel će biti neko meze, posluženje? Šta želiš, hajde, naruči. Raznesenje. Naruči sad, šta želiš, hajde. Slušajte moja mama pa ti možda ispuni želju. Kako? Slušajte moja mama pa ti možda ispuni želju. Pa šta si ti pripremila to donesi, nema šta ja... Ja neću ništa. Nije meni rođena, nego tebi je. Ja neću ništa. Gle, ja kao pazim šta jedem i sve to, ali kad su te neke proslave... Crvena slova, slave, razumeš? Traditional, ja to sve ispoštujem, brate. Pa šta hoćeš, da ti donesem pečenje? Šta god budeš pravila, to doneseš. Dobro. Ali da dođeš onda za Smederevo. Za Smederevo? Da. Kao da sam ti rekla da koliko dođeš za... Koliko ima do Smedereva? 45 minuta. 45 minuta do Smedereva? A to ti je kao da kreneš odavde do Borče i prećeš da stigneš do Smedereva. Odavde do Borče isto? Da. Pa daj, beži, ne laži. Bre. Ja sam ti lepo kažem. Pa da me savatuje tvoj Kio i Čale mi izbodu tamo što zovem komunjera. Bre. Neće. Ajde, navikli su. I oni te zovu komunjera? Ne, navikli su. E, svaka čast. Navikli su da me ti zoveš više. Nije im strano. Jel su viši od tebe, onda ne ide. Jel su viši od tebe?
Viši. Ni tata, mama nije. E, dobro. U stvari nije dobro. Nije dobro, nije dobro. Jesi jedinica, beš? Da. Pa da. Zato ti i keva kuva. Kakve to veze ima? Možda, pa ne možda ko izme. Možeš da poradiš na tom smehu Jokera. Ajde, vežbaj. Pa ne znam kako se smije Joker. Ništa. Jesi gledao? Da ovaj, znam da je ovaj zadnji što je teo Heath Ledger kad je teo da uđe u ulogu Jokera. Da izvinete, odapno. Šta tako da neću bar da se toliko uživim ulogu. A dobro, dobro. Dovoljno mi je ovo što me peku oči već sad. Dođem do kuće. Ima vremena. Samo me zanima u saobraćaju. To mi je sad na semaforu kao stojimo. Pogledam čovjek ovako. Razumeš? Još u onom automobilu, pa kako da te ne gledaju ljudi? Meni stvarno nije. Sami si Roze Bebe, ti se okreneš ono, Joker vozi. Joker s brkovima, mate. Par je normalna aktivnost. Pazi, ja da te vidim u gradu, ja bi ova... Inače, moja faca je reakcija i ovako bi. E, sad je lepo vreme, tako da ću moći da povećam interakciju s ljudima što se tiče ovih anketa i tako dalje. Jedva čekam. Da. Da. Pa nemaš kao loše vreme, ljudi nisu ni raspoloženi, a i nema ih nešto puno. Ovako kad ih ima, na izvolite, evo već sad dogovaramo skrinu kameru sljedeće nedelje i Dijana. Ćeš nešto. Pis. Tako da bit će nešto. Dobro, jedva čekam to da gledam. Da, inače nisam ti rekla, znaš ti ko je danas dan? Dan ili datum? Pa kao, šta se obeležava danas? Neće pogoditi nikad. Nemam pojma bre. Danas je svetski dan prijatelja iz detinjstva. E? E, jel imaš ti nekog prijatelja iz detinjstva? Kako nemam jebote. Viš lepa tema. Imam. I da, danas se družimo. Pa to je i poenta bilo. Da, i ja imam. I u stvari ja imam prijatelja iz detinjstva najviše. I dalje se družim s tim istim ljudima. Ja sam ti onaj lik koji ima prijatelje iz detinjstva i retko proširi krug prijatelja. A gde živi on? U Smederevu? Da. Kako ti si ovde cijele nedelje, sine? Da, ali idem tamo za vikend. Čujemo se, znaš, postoje ljudi, možeš da se čuješ s njima, ne moraš da se vidiš po mesec dana i dalje ste prijatelji. Zato i volim moje ljude. A šta kad nije bilo mobili? Pa tad sam živjela tamo. Da, da si imala jednu godinu, kaže Mare. Tačno. Pa ćemo mi joj počnemo s tim TikTokovim. Pa možemo malo, ovo je zagrevanje, open, da, splitara, režija, mora vas. Split, alo? Režitis! Evo ga. Treba i ton. Majstor tona, ne znaš. Ljubi vas majka, kao da vas je Savin učio korake. Pa znaš da je Savin inače koreograf? Pa nešto sam načula. Molim? Nešto sam načula. Šta? Pa čime se bavi? Ozbiljne brige koreografije Savin pravio. Dobro, nisam prisustila, nisam videla. Vidim samo pozdrav za Savina i Sanju da stalno rade one challenge. Ja i ti kad bismo radili te challenge, to bi tek bilo urnebesno. Pa ne može, više si pola metra od mene, brat. Zato ti kažem da bi bilo urnebesno. Možemo neki paintball ili tako nešto. Može. Vidim šta sam ovdje još našao dobro. E, a zašto se pusti, brate? Glupi Instagram, brat. E, režija, dajte ovu splitaru, mada ne znam ni kako se pušta na ovom.
E. Dobre, samo... Mislim, evo neko enter. Ko voli, a ne voli brokoli, mislim, ne voli, a voli brokoli. Tako. Kako da ga iskoristi? Idem po brokoli. A? Znači, molim vas, šminkerke, brokoli i to je to. Pa kao nemam pare, imaš pare, jer... Koliko je brokoli, brate, kilo? 200 kinti. Ova glavica koliko je? 250 dinara. Ode, baz, bio sam na... Idem na pijacu jednom nedeljno. 50 evra, ovako, brate, ode. U stvari, dobro, ne, lažem. Kad ideš na pijacu? Svaki nedelje. Ukoliko? Šta ukoliko? Kad, ukoliko sati? Uj. Uj, uj, uj. Oko 10-11, brate, šta? Nema, to nije pijaca. Nego šta je? Moja mama ustaje ujutru oko 6, ona je već u 6:30 na pijaci. A šta će u 6:30? Kad mi isto da u 6:30? Odu jaja, sir, dok ti se probudiš za 10, ode sve. Pa to je možda, koja je to pijaca? Evo to ova u 4:15 ima šta hoćeš. Bro. Ja čujem kako treba. Kupi i domaća jaja. Uj, znaš šta sam ja čula? Čula sam da moramo na reklamu. Kilo reklama, brate, ima na pijaci. Puštaj. Poštovani gledalci, ako se neko uključi u ovom trenutku i vidite ovog šarmantnog gospodina, to više nije Filip Đukić, to je Joker sa vama. Balkanski Joker, brati. Balkanski Joker. Šta imate, bra? Zašto tako ozbiljno? Zašto tako ozbiljno? Ne gledaš. Šalim se, idemo dalje. Lepota i zdravlje u pitanju. Ja kažem obmana ili ti mimikrija. Znaš šta je mimikrija? Ne. Kada se životinje prilagođavaju ovoj prirodi tako što se maskiraju ili menjaju ono perja, boju, ne znam ti nja šta. Ovo je isto kao neki tip mimikrije da pobegnete od ružnoće, da uplovite u lepotu. Ajde da vidimo da li će uploviti u lepotu. Da, mislim, tako, da. Da. Enter. Mislim da zvuk nisi pustio. Nema veze. Nije bitan zvuk ovdje. A da, ovo već nije ista osoba. Dobro, neki ubačeno. Razumeš? Okej. Ne mora ponovo, dovoljno smo vidjeli, brate. A jeli smo pre ovoga, tako da ugasit ćemo. Ovo je brat. Brat koji ima, verovali ili ne, 95 godina. Evo, poslušajte. Režija, molim vas. Kaži koliko ovaj gospodin na videu ima godine, ne biste mi vjerovali. Znači, radi se o prvoklasnom motaču cigara koji ima punih 95 godina. Od 15. godine je zapalio prvu cigaru. Zadnji doktor koji mu rekao da pušenje ubija je umro 1987. Kaže da popuši i do 20 cigara na dan, ali sad je smanjio na 17 jer je ipak prestar. Uglavnom, vrhunsko motanje cigara, takvo jedno iskustvo i takav jedan profinjeni stil, a na kraju sam ga uspio nagovoriti da mi ipak oda nekoliko tajni dugovječnosti i o tome kako se puši cigare. Pa tajna je da ne puši katran. Eto, koja je tajna? Mislim, ne mogu se porediti, on to vjerojatno smota. Znaš šta smota, a ovak ti kad uzmeš pljugu ovu, ti ne znaš šta je. Što je ovo, druž? Ovo je tvoje nešto? Ne, to je moje nešto, to ne sad. Dobro, no, ne. To. Ne, dobro, to možeš. Evo imamo sljedeći klip. Kako se zove fudbaler? Cristiano Ronaldo. Kako? Kako? Ko je ovo? Rekla sam ti već. Ko? Ne ponavljam, dva puta nauči. Pa nije Cristiano. Nego ko je? Pa lik koji liči na njega. E vidim, sine, kako si se, a? A to si imao hoćeo na foru, ne vidim na daleko, ali dobro. Ma da, ma vidjela si da je Cristiano. E, pusti me tih fora. I koliko liči čovjek na Cristiano Ronaldo, brate? Dobro, kad pogledaš tako, kad stanje... E. Znači, bukvalno... Jel veraš da svako ima svog dvojnika? Mislim, ne onog na fiksni, nego... Ti znaš da na ličnoj karti ti piše koliko osoba liči na tebe? Mi nešto malo ima. Koliko je malo? Pa ne, zaboravio sam. 20 možda. To je malo?
A ovo druže, to nije malo. Ne znam, lupio sam, možda i nije to. Ja mislim da meni piše jedno 7-8 i nije mi sve jedno i ne bih volila da vidim te osobe, apsolutno. No dobro. Želim da verujem da sam jedna jedina. U visini ne liče sigurno. Hvala, mama, hvala. E, ovo je jedna fora. Žene, feministkinje, nemojte da se uvredite. Zvuk! Ide! That men are going to arrive in heaven 30 minutes earlier than women will? Bible says it, Revelation chapter 8, 1. When he opened the seventh seal, there was silence in heaven for about half an hour. Where are you going? Hey, where are you going? Filipe, doviđenja. Da, inače da prevedemo, kaže da žene kasnije stižu u raj, da muškarci... Će kasnije stići. Da će kasnije stići, da muškarci stižu pre i da je onda mir i tišina. Ne, ali to Biblija kaže, da kaže muškarci, sine. Da, Biblija. Biblija kaže u tom nekom... Tom i tom delu... Zaboravio sam koji je osao nešto kroz jedan. Ne, nisam. U glavi mi je ovaj film da vi tražite tišinu, tako da ću ja... Da, prvih pola sata u raju je tišina. Idemo na sljedeći. E, ovo je vrhunska fora, majke. Baš to se oduševija kad sam ovo čuo. Ali vaše ime Nataša Aksentijević? Ne, to mi je ime i prezime. Ime mi je samo Nataša. Kaka legenda, brate. Najveća carica. Tjera, moguće da ga ovako izvola, brate. Stop. I sandala. Ovo, ja ovo kad sam gledao, brate, znači... Litar vode mi izleteo iz lanova, brate. How strong rock climbers really are, as this man is gripping onto practically nothing. And as he grips onto these ledges, just watch what he's about to do. But if you thought hanging on was impressive, what he's about to do next is even more crazy, as he just does some extra pull-ups for fun. Spider-Man already retired after seeing this. This lady almost experienced a terrible fall when climbing this mountain, as she was so close to the finish line, where all she needed to do was get to the tiny ledge on the side. But as you can see, there isn't a single piece of rock she can grab a hold of, and really has to rely only on her pure strength. And just as she's about to reach the ledge, her body begins to give up, and people aren't sure if she'll actually make it. No! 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 But after catching her fall, she finally gave it a second try, and eventually reached her final spot. Šta da se desi u ljudskom mozgu? Kako siđe bre odavde bre? Meni nije jasno koliko para trebaju da mi daju u životu da ja nešto ako probam. U stvari ne postoje para. Nije ona što proba, ona se bavi time. U slobodno vreme. Jesi jela, brate? Danas, jesi jela? Ne, jao, nešto je gadno, a? Nije gadno, brate, samo je onako više outdoor klopa, brate. Šta je ovo, neke bube, nešto je? Hvala Bogu, sad ne vidim. Jao, vidi. Halo, škorpije, brate. Možda gledaj šta radi lik, molim ti, gledaj ovo. Ićeš ovo za rođenje, da imaš je? Da. Specijalno za tebe. Smučka ću ti. Sad malo prepečemo. Ma da, lagano. Jel mogu ću ovo, brat? Znam da ja ne verujem. Dobro, svima si nam zgadio život, ajde dalje. Gledaj, mi bacimo ovako roštilje, brat, on škorpije baca. A živu jede, brat. Ona je još živa, joo. Filipe, tek je sreda, nije petak pa da likujem zato što te ne vidim dva dana. Tek je sreda. Ovo neće, dobro, ovo je vic, dva vice u stvari, vrlo kvalitetna vica. Ajde. Da naučiš da cijeniš moje viceve posle ovih. Ej, da mogu da te vice možda čuješ, to dugo nisam. Kako ne, obažem. Ima pet viceva se vizam. Ne brini, pogotat će sreće i na tvoja vrata, sreća na tvojim vratima. To je prvi vic.
Idemo dalje. Dao sinu pomešan ranac za školu. To je drugi vic. Dao sinu pomešan ranac za školu. Ovo je bolji. Pa je. A? Da, stignu pogrešan rana za školu. Komentara bez. Ali meni je fascinantno, evo oni se u studiju smeju, oni umiru od smeha. Šta je smiješno? Šta je ovdje smiješno? Smiješno je to što on tako ispriča, brate. I on misli da je to vic. Čekaj, znači ja tebi prvi vic, dao pogrešan ranac sinu za školu. Aj, smej se. Ne, nego či... Smijel kamenak. Molim te, znači, smo završili ovdje. Nažalost, jesmo. Jesmo. Uzvo. Evo ko. Pošto moje TikTokove nisi pustio... Pa možemo, mislim. E, pa nećemo, šalim se. Čekaj da vidim šta sam ja pripremila. Zašto si toliko ozbiljna? Čekaj, ja imam neki edukativni sadržaj. Vidi mi. E, pazi sad. Mene su ovdje... Nada Blam? Da. Ovdje su šale sa mnom da ja ličim na Liv. E, pa evo vam ga. Izvolite. Režija, hvala lepo. O, papa je, pomozi mi. Papa je, molim te. Ne brini, Olivo. Dok je mene i mog spadača, niko ne smije prstom da te piple. To ćemo još videti. Istresao sam spanač iz konzerve i ubacio ali u papriku. Ej, šepe, tvoj ime, bro. Evo, ako niste znali ko pozajmljuje glasove, imali ste prilike da vidite. Ja nisam znala, znala sam samo za Nikolu Simića i Duška Duguška. Zaboravim se kako se zovu. E, gledaj sad ovo. Ovo što je dao Popaju. Može? It's gonna be hard. Neću vrati upale sad ovo. Pa jesi vidjela on kad im stavio krastavac? Ne. Pored mačke stavio krastavac i svaka skoči. Nisam to vidjela. Pa vidi. Dobar, čekaj. Imam još jedan i to je to. Završavam. Ovo? Može? Pas. Vidiš da visina nije problem. Si sad shvatio? Kad sam ja bilo što rekao za visinu mojeg? Ti se ovdje stvarno sa mnom šališ i čekaj si ovo ono. Vidiš, čovjek ima 2 metra, vozi ovaj šta god ovdje. 30 jeba. On ima 2.30, nema 2 metra. Dobro. Si ti normalan? Si okej? Da. Ajde, dok Filip malo dođe sebi, idemo da čujemo jednu pesmu i da uđe naš gost, jer ne postoji bolji način, ja mislim, da njega najavimo nego da pustimo ovo. Realno. Ajde. Ja znam šta život ne zna. Ja
voli, živ znam, od tuža, jer sam sebi neka druža. Živ znam, ne smeje, živ znam, ljud pleje, živ znam, se suzdrži i distancu da održi. Ja, ja znam, ja znam šta život ne znam. Pesmu, ja se tako lepo vratim u detinjstvo i moram da kažem, nadam se samo da mom gostu neće biti neprijatno, zato što ću da mu kažem da sam prvi put doživjela da ja budem fan, jer sam ja ovu seriju gledala kao mala i znam sve i obožavala sam i verujem da mu svako to kaže. Evo, ja sam konačno u ovoj emisiji ispunila san malog deteta da ugostim nekoga koga sam ja obožavala da gledam. Sa nama u studiju Đorđa Mantić. Zdravo, zdravo. Nadam se da ti nije neprijatno. Pa, blago, blago. Šans. Ako mu zbog mene nije neprijatno, neće zbog tvoje priče. Pada njega je ovako, pada njega je ovako. Da, nije teško. Koliko si navikao ovako da ti ljudi prilaze, da ti kažu, da te se sećaju? Pa, nekad je bilo popularnije, da, dosta. Poslednjih godina ne toliko, onako možda malo više samežljivo. Neki prepoznaju, zavisi koja je generacija u pitanju. Tako da, da, i dalje je aktualno, gledaju ljudi, tako da dešava se sve mene na vreme. Ja moram isto da podelim sa gledalcima, evo i sa mojim kolegom, da sam ja tebe našla na TikToku, da sam tu videla tebe i oduševila se, ali ono što ja nisam znala da si ti prestao da se baviš glumom i u stvari da si plesač. Pa da, ja u suštini nisam ni nešto počeo da se bavim glumom. Mm-hmm. Mene su, još kad sam bio klinac, tad sa 15-16 godina, Kristina Kovač je tada išla po plesnim klubovima i tražila neke mlade ljude koji odgovaraju prilike ulogama koje trebaju za seriju. I ona me negde videla na nekom treningu, pošto sam ja trenirao, bavim se plesom od 5. godine, mm-hmm. plesnom klubu Gračar, tako da, i onda je ona poslala nekog agenta, ono, za, kao scouting, i onda je došla neka devojka, zvala me da dođem na audiciju, i onda je to tako krenulo. Onda, naknadno, posle toga sam se upisao rekreativno, ajde da kažem, u Teatar 13 u Šumicama kod Cvete Jankovića, sa svojim najboljim drugom, koji inače takođe glumi u seriji, sticajem mm-hmm. okolnosti, njega su našli tu kod Cvete Jankovića. I tako sam imao eto taj neki islet u svet glume i posle toga nisam nastavio. Mislim, eto to prva i poslednja uloga što se tiče manjeg ekrana. Da. Pa u suštini onako, mislim, ne smatram sebe nekim talentom za glumu. Mislim, za početak dikcija imam govenu manu, to jest dve IRL, ne umem da kažem, pa je to A i prosto nešto nisam se, mislim, našao u tome. Meni je bilo super na seriji, super je bilo snimanje, zanimljivo, upoznao sam nove prijatelje i tako dalje, ali kao životni poziv,
nije mi bilo nešto kao što sam, gde sam video sebe da ću se time baviti. Jer ja sam imao svakako ples kojim sam se bavio ceo život i u tom to sam gurao i eto, na kraju dogurao da budem predsednik kluba. Mislim, tako da... Pričat ćemo o svemu to je... tome, jer je to stvarno zanimljivo koliko evo sad i ti pomažeš drugima da ostvare, da se takmiče. Ali ono što je stvarno fascinantno kada sam istraživala o tebi, da li je istina da si morao da menjaš brojeve telefona? To jeste istina, da. Jedan je završio kod moje pokojne bake. To je tad bilo to vrijeme, ne znam, mislim sad koliko, koja ste generacija, vas dvoje, koliko se sećate, ali to ja je... Ja sam 95. Pa to je ono vreme kad si imao telefon i nema draft, na primjer, za poruke. Pošalje ti neko, hoćeš da pošalješ poruku, iskucaš ono, ne znam, pet rečenica i neko te cimne i ona se izbriše. Da. I mi smo u to vreme stvarno, cijela ta ekipa koja je glumila, ne samo ja, je ono konstantno, to je tad bilo popularno, neko ti cimne, kao na telefon, pecne. Pa da, cimne te ako ti uzvrti, onda nastavlja da upisivanje. Da, onda tako je. I onda da, evo i sad, ono slike šalju u imo, šalj se. U svakom slučaju, to je tad bilo tako popularno i konstantno, konstantno je stvarno zvone, zvone telefon svima nama. Mislim, kući je bila ludnica, na primjer, tad su bile još i dalje aktualne telefonske sekretarice, na primjer. Wow. I onda moji roditelji su ludili od toga, to se zove, neko to da telefon, sad fiksni telefon, ne može da menjaš fiksni telefon, i onda zovu, ostavljaju poruke, i sad njih pozove baka, deka, neko, oni moraju preslušaju 50 lištanja i pozdravljanja Đoleta i Bore, i onda preslušaju poruku kojim neko ostavi iz porodice. Mislim, to je bilo baš onako zanimljivo. A je bilo nekih, onako, možda čudnih ponuda da su... Čudnih ponuda, pa nije u suštini. Su slali pisma i to. To jeste, da. I neka su sačuvana. To je sačuvana moja mama, mislim, jednog u selu. Tako da, ali nažalost nisu odgovorena. Tako nekako sticam okolnosti, ali su bila lepa pa su sačuvana. Tako da, mislim, lepa u suštinski više moja mama. A šta misliš da je tad, izvim što prekidam, da je tad postojao internet? Da li bi možda tvoj život krenuo u nekom drugom smeru, da li bi možda imao još neke ponude, sad je nekako pristupačnije sve, šta god uradiš. Mislim da bi to imalo i možda još veći nekako domet da su bile društvene mreže tad, kao u smislu nekih pratilaca i uticaja ili ne znam čega već, ali mislim da ne bi promijenilo kao moje mišljenje o tome šta bi radio, ali svakako da bi barem meni negde koristilo u poslu kojim se ja bavim, da bi možda kao kad nešto objavim na Instagramu vezano za ples, ono čega se bavim, da bi imalo neki veći domet. I sigurno da bi to, mislim, na Instagramu imali hiljade i hiljade pratilaca tada koliko je to bilo popularno. To je nekako vreme kad je posle, mislim, porodično blaga srećeni ljudi, to su bile serije koje su bile na RTS-u, to je jedino što je moglo da se gleda godinama. Došla neka serija koja je totalno drugačija, koja je okrenuta nekako više za mlade. Bilo je naravno i pre, ali ovo je bila onako prva, da kažemo, ona teenage sitcom series, taj da je bio neki fazon i onda je to stvarno bilo baš neka nerealna popularnost. Ja to snimeno beš u Franz Prešeren. Jeste, da. Ja živimo odatle 200 metara. Tu je bila, tu smo, i blizu, tu smo imali studio za učionicu. Da. Tu smo snimali, čini mi se, hodnike i dvorište, a u Ujedinjenim nacijama smo snimali, na Cerakvu smo snimali salu. Aha. Na tri lokacije smo bili, tako da... Tako da, eto, Miljakovac i Cerak. Da. Ja znam kad smo bili klinci, kao, ovdje se snima serija, kao možda ih vidimo. Stvarno? Pa dobro, tu, ja sam 200, ja sam išao u Ivo Andrić, ali je Franz Prešeren bliži. Čekaj, ti si koliko tada? To je koje, 2004, ali tako? Treća, 15. Pa dobro. Pa završi osmi, ono, znaš, ono, lupa te, hormon te lupa u potiljak, brate. Znači, nije ti dobro. Znači, prošlo je nekih 20-ta godina. Jest, da. I kako sad ovako, na koliko često pogledaš i da li uopšte gledaš? Iskren da budem, sad možda će ovo zvučati kao nešto pretenciozno ili nemam pojma, ja sam odgledao samo 3 epizode serije. Stvarno? Da. Bilo mi je nešto glupo da gledam, iskreno. Glupo mi je bilo da gledam sebe, čudno mi je bilo. Dobro, razumijem te, ja ne gledam svoje emisije, što nije dobro. Da, odgledali smo kao, odgledao sam onako, kući bilo, pošto na RTS-u to bilo ono nedeljom, odgledao sam prve 3 epizode i bilo mi onako, nemam pojma, nešto čudno, a s obzirom da su te reprize, sad nije to moglo da se gleda tek tako, ono, dati unazad 7 dana. Kad dođeš, nego kad naletiš. Tako je, nego kad naletiš.
I onda nisam odgledao, poslije je bila na YouTube-u, ali je to bilo nešto 7-80 godina kasnije i tad mi je bilo nešto glupo da je gledam. Znači, nisi uopšte ni posle toliko godina ono sam sa sobom telefonu, krišu, kao... Gledajući prve tri epizode, zaključio sam da nema potrebe više sebe da gledam. Mislim, to su bili i nekih anegdota vezano za baš za moju glumu. Mladen Matićević je bio reditelj naše serije i ima jedna scena na početku, baš prva epizoda ili tako nešto, da ja kao dolazim, prvi put se pojavljam, ulazim u odeljenje. I on meni čovjek kaže, ništa, stani na vrata, pogledaj s leva na desno i to je to. Reže se to i nastavlja se dalje. Kažem, važi, ja stanem, pogledam s leva na desno, on kaže stop, kaže dođi kod mene, kaže samo, znači nema nikakva reakcija, samo pogledaš s leva na desno i to je to. Kažem, važi. Pogledam ja sve, kaže stop, dolazi opet, kaže sine, nemoj mi dižiš te obelice, nemoj ništa da radiš, znači ništa ne bude mi glumiš ti, samo pogledaj s levo na desno, ništa. Ja rekao, dobro, ja pogledam i onda ovako vidim da začaram se, kaže kupljeno, ajmo dalje. Eto, tako da, to je taj nivo talenta za glumu. Mislim, naš Kristina je Kovač gledala tako po raznim, da kažem, školama i tako dalje, više su tražili da kažem, likove fizički koji odgovaraju toj ulozi ili koji podsjećaju ili ponašanjem tako nešto na tu ulogu. Tako da nisu tražili toliko, mislim oni su išli po teatrima, ali nije bilo, čini mi se, bar toliko bitan talent koliko da odgovaraš tome da izgledaš onako kao kako treba. Da se za, kako bih rekao, za svaku devojčicu ima jedan dečak i za svaku dečaka jedna devojčica. Ali pazi, vi ste obeležili mnoge generacije. Mnoge generacije su odrasle za ovu seriju. Dobro što govori o kvalitetu serije, ali ne o kvalitetu glumaca. To je bar mene, lično za mene. Ovi ostali su bili okej. Okay. Mislim, stvarno, tu ima i talentovanih ljudi, ne mogu da, mislim, grešim dušno. Ne pričam sad o starijima, to svakako, ali mlađi, ne znam, Milan Jovićević koji je glumio Njutna, je, na primjer, izrazito po meni talentovan. Mada, da kažem, i svi ostali su stvarno bili sasvim okej, okay, tako da, eto. Ali naša emisija je toliko kvalitetna da moramo na reklame. Odmah, sada odmah. Vratili smo se, aha, ova kamera, dobro. Prekinuli smo te u razgovoru, lepo si počeo da nam pričaš o tvojim kolegama. Da li si sada čuješ sa nekim, da li si ostao u kontaktu? Pa čujem se sa Nemanjom Ilićem, on je uloga Johnny, on je kao hip-hoper, kao šta ti radiš ovih dana. Šta ti radiš ovih dana, pa što ste svi znali. Brokole zbog te rečenice, onda njega stalno zezaju za to. S njim se čujem, jedni od najboljih smo prijatelja, tako da... Mi smo se znali ranije, inače iz istog smo komšiluka, on je došao tu na casting preko Teatra 13, gde je išao na glumu, a ja sam preko Plese, onda smo se seli tamo i od tada smo se združili i postali najbolji prijatelji, tako da, ajde, recimo da smo u svakodnevnom kontaktu. A sa ostalima, pa kudi kamo, neke sam video, neke nisam, video sam možda Jovana Damjanovića, Bojančeta, on je više od mene, on je porasto, to je onaj mali crni, kad sam ga video, da u nesos nisam pao. Stvarno, ogroman čovjek zgodan, mislim, onako stvarno izgleda, ne onako kako izgleda u seriji, nego mnogo bolje. A sa ostalima, da, u kontaktu smo sa Nadom, smo u kontaktu, to je Mina, Đokosa, ona devojka. Ona, inače, i Nemanja Milić su bili dugo zajedno, baš u vreme serije, mislim, u tom nekom naknadnom periodu. Mislim, bilo je tu još nekih ljubavnih romansi. Znači, svašta je ta serija izrodila? Pa da, dosta smo vremena provodili zajedno, tako da je i logično, dečaci, devojčice, pa da bude nešto. Milan Jovićević Njutan je bio sa Anom Mandić dugo, na primjer, u vezi su bili baš i kakaj. Koliko si ti imao godina kada se serija? 16, tako prilike, da. Pa da, to znači taj teenage period. Tako da je to tad bilo zanimljivo, oni su bili zajedno, a mi smo snimali, na primjer, Ana Mandić i ja ovu scenu gde se ljubimo, kao gde se smuvamo u seriji. A Milan je, na primjer, bio tu, a on je sa njom, pa nam je to bilo jako čudno. Bilo neprijatno, tako je? Jeste, bilo je neprijatno, da. Mislim, bili smo super, nije to nešto, to smo znali unapred davno, oni su se umeđu vremena smuvali. Mislim, ne može sad da se menja scenarija zbog toga, tako da je bilo. Ali eto, na njegovu sreću tada oboje smo bili baš slinavi taj dan, tako da nije baš bio neki doživljaj, ono, baš je bila katastrofa. Oboje prehlađeni na maks, ono, znači, ljubljenje je bilo katastrofa. Tako da, ono, da. Jel ti je taj deo najteže pao? Kako misliš najteže pao? Pa kao, znaš, najzahtevnije je bio taj poljubac.
Pa nije. Nije, najlakše kao. Mislim, baš je neprijatno, nije uopšte nešto kao... Mislim, ono, staneš i ljubiš te, pogotovo što ponavljaš više puta, malo je usiljeno. Nije to onako kao nešto kao ono što se desi spontano, nego ono... Nije stvarno da se ono... Ljubi, ovako, okreni glavu ovako, stavi ruku ovde i onda sve te iznamešta i onda kao, ljubi se. Meni je to kod najteže u stvari bi mi bilo da sam glumica, da trebam ja sad da imam neku takvu scenu s nekim, bi to bilo najgore. Eto, ne bi mogla ja zbog toga... Kakvu scenu bi? Ljubavnu. Objasni lepo šta ljubavnu je. Se ljube, ljubavna scena. I to je ljubavna scena. Misliš, ova je ona? Da. Aerobik? Da. I meni to zanima isto kako glumci to odrade, mislim. Pa ima nešto u poslednje vreme popularno kao da imaju neki glumci i glumice koje neće da rade ljubavne scene. Kao verni su svom braku i tako dalje. Samo sam čuo, ne znam gde, ne drži to za reč. To je neki trend sada kao. Pazi, ja znam da je sve to gluma i da sve to super, ali moj partner da bude glumac i da ima te scene. A ne, nije to on. Ma ne, interesuje me da li je Jose Armando. Pa to je isto kao kad se napiješ, to nisi ti, to je tvoj alter ego. Ma stvarno. Razumeš, tako isti glumac od glumi. I Jose Armando i šta god, to je on. Znači, to su njegova usta, njegove ruke. Znači, tu završamo. Ali nije duša, eto vidiš, ti gledaš površno. Ne gledaš u dubinu duše. Ma jeli. Slažeš ti sa ovim. Normalno se slaže. Ja sam ovde neutralan. Koja uloga bi Filip bio? Nemoj, pusti mene, ja sam bre dečko bre u autu. Ovo ti si bio u tom periodu, eto 16-17 godina kad se to snimao. Da, ali ja kad sam imao 14, izgledao sam kod imam 7,5. I sad zaostajem, mislim, ko bi meni dao 35 godina još, zamisli kad bi obrio brkove i sve ovo. Mislim, Bože me sačuvaj. Razumeš? Tako da, ja što se tiče uloga... Nismo ni mi nešto bili mnogo lepši i bolji, ali lepo te sede tamo, tako da svakako i odeće, šminka i sve, tako da ok izgleda. Ja sam sam sebe, nisam sredio, ali sam se unakradio. Šta si htjela da pitaš čovjeka? Ja sam da pitam, znači završava se serija, kako kreće dalje? Ti se vraćaš plesu, pa nisam ja ni prestajao sa plesom, ja sam u poredu kako smo imali snimanja, da i dalje redovno. Jesi uspevao i ovo, mislim, nije to... Jesam, pa izlazili su mi u susret, pogotovo kad idem na takmičenja. Recimo, jednom se desilo, smo snimali neku scenu posle Stičanjici, bili smo tu svi zajedno. I išao je neki kao tekst moj, njihov bio je neki dijalog, a ja sam išao ubrzo taj dan, sam išao u Beč na takmičenje. I onda su oni izmontirali da tako u kafiću ja nešto sam pričao, i onda u sledeće dve scene samo se desilo da mene više nema, samo sam nestao i otišao na takmičenje. Tako da su mi stvarno izlazili u suce što se toga tiče. Sad ne znam da li je neko primetio da sam sve vreme tu i onda sam odjednom nekako nestajem. Po ove što su zvale sekretaricu i pismo što su stavale, jesu to postao. Pa moguće, da. Tako da sam uporedo sa tim normalno sve vreme, bez prestanka vežbao, trenirao, uspešno. Mislim, time se bavim ceo život. Stvarno, ono, rano sam počeo da radim kao trener, ja sam već i u tom nekom periodu kad sam snimao seriju, počeo da asistiram, pomažem starijim trenerima, da držim kao neke treninge, malu decu, pred školce i tako dalje. Jer to zato što si bio pretalentovan za to, imaš smisla za to ili... Pa da, ti misli kao u smislu, da, u smislu da, pa generalno u našem poslu svi kreću kao mladi da rade. Mislim, zato što kako prolazi vreme, recimo ja sad u ovim godinama teško mogu da radim pred školaca, da radim sa decom 4-5 godina, to je onako, ali kad imaš 16, 17, 18, mnogo ti je lakše i da se razumeš sa decom i da imaš energije za njih, jer oni stvarno, najmlađa deca traže najviše energije, jer im je koncentracija i pažnja traje 3 sekunde otprilike i onda kažu nešto, tipa, juče sam jela toletu. I onda ti kao, okej, sad ča, 2, 3, onda kao i ja, kao druga sa ja. I onda tu se raspadne od koncepcija celog časa. I onda moraš da imaš baš dosta elana za tako nešto. I onda se počinje rano i onda uporedo se i trenira i držiš treninga i super za džeparac, nešto zaradiš, tako dalje. I ako ti dobro ide, onda ideš u tom smeru i onda sve više držiš treninga, tako da je to... Ti si rekao da si počeo sa 5 godina, je li tako? Sa 5 godina, da. Kako si ti apsolutno došao do toga da želiš da se baviš plesom? Tako mali, da li te neko odveo, da li si gledao nešto? Pa uglavnom, decu odvedu na ples. Mislim, deca, mislim, pričam sad o dečacima, a onda devojčice i čuju i gledaju, imaju takvo interesovanje, a dečak ili... U mom slučaju, moj stariji brat je krenuo na ples tako što se zaljubio u drugaricu iz odeljenja koja je krenula na ples, onda je on krenuo zajedno sa njom i onda je on mene nagovorio da krenem na ples, jer tamo ima kao devojka.
A ja mislim 5 godina završava na to ima devojčica. I dalje... Kaj privedemo? Neki neprijatelji devojčice, znaš. Ali kao, ajde da ja da krenem. I onda sam krenuo. Prvi čas seo tu sa strane, kao sedeo, čekao da mi dođe partnerka, onda je od trenera koji mi je trenirao rekao kao, pa evo tu ti je kao partnerka, onda ja nisam hteo. I onda je ušla Keva i bilo u fazonu, Đorđe, ajde. Dobro, uhvatio se za ruke i tako sam krenuo. Mislim, i onda sam vidio da nije ništa strašno i mic po mic to se kao zavoli ono, u suštini. Mislim, ja kao lično ljubav prema plesu nemam sad neku specijalnu kao ljubav prema pokretu, kao sad to me nešto ispunjava. Volim da se takmičim, volim da vežbam, da budem uspešan u nečemu. Sad verovatno mogao sam i da treniram nešto drugo. Mislim, ja kažem i deci koji inače treniram, mislim, deci nisu više ni toliko mali. Mislim, meni je bilo okej da sam trener i košarke, nebitno. Meni je super poziv da budeš trener. Kao, prosto lepo je, uživam u tome i tako dalje. Sad, da li je ples ili je drugi neki sport, nije važno. Tako da, okej, plivam u tome. Time se bavim ceo život, tako da mi je super, ono, mislim, sa 5 sam krenuo i relativno do skoro sam igrao aktivno, sad sam se već malo ugojio. To sam htjela da pitam, da li se ti dalje takmičiš? Pa do 2019. sam trenirao, znači ima 5 godina već sada, znači sa 32 sam otprilike završio, tad sam igrao poslednje svetsko u timskom sportu, to su formacijski timovi, igrali smo u Bremenu i bili smo 9. mesto, što je super uspeh, kao najbolji ikada seniorske plesne reprezentacije i tu igra 8 parova i trude se da prosto igraju što je sličnije moguće. To su jako komplikovane, teške, dugačke koreografije i onako prelepo izgleda. Ono. To je otprilike u hali kao arena, 20.000 ljudi dođe da gleda, ono, karte su skupe, oni to baš vole i cene. I onako, atmosfera je baš prelepa. TV ekipe, ono, sve ima, sve organizovano. Mercedes, sponsor, onako, baš na jednom visokom nivou, smeštaj sve, onako... Ako smišlja te koreografije, meni je to bilo fascinantno. Kako neko smisli koreografiju i kako zapamti to što smisli? Jer ti kao smisliš, jer to trebaš da zapišeš ili da kako to ide? Pa ja kada smišljam koreografiju, ja se snimam. Snimim se da ne bi zaboravio. Sad snimim nešto, na primjer, nešto imam plan kako ću da uredim. Ako te formacijske, timske koreografije, na primjer, praviš, prvo napraviš muziku, to je posebna muka koja... Če moraš i muziku da praviš? Da, da. Znači, to vi sami morate. Pa, poslednje mikseve koje smo radili, ovaj za formacijski tim te što smo išli na svetsko, smo radili u studiju i dosta nas je koštalo oko 3000 evra, 6 minuta muzike. Da, samo je to i problematično što čovjeku koji radi muziku moraš da objasni šta je ča-ča-ča, šta je samba, šta je. Znači, radiš prerade nekih pesama koje treba da budu, na primjer ča-ča-ča, na primjer peva, ne znam, Beyoncé neku pesmu, lupam sada, nije ni važno. Ili ako je rock neka pesma, to nam je bio pretprošli miks, a moraš od nje da napraviš da bude ča-ča-ča i mora to da se odsvira i da se snimi i naši pevači su pevali i tako dalje. Da, a za ženske timove, na primjer, pošto je tu kraća koreografija, sam se snalazio sa ovim drugom Mirkom Kneževićem i onda smo mi tako nešto još davnih dana počeli i onda imamo neke programe, one Fruity Loop ili tako nešto, pa smo sekli pa kombinu i pa ubacili muziku i tako dalje, pa smo se nekako snalazili. Onda počneš sa muzikom, kad napraviš muziku, onda praviš takozvane mere, ko će gde da se pomera, ko gde ide, pozicije tokom cele koreografije i onda tek praviš koreografiju. E, i onda se snimam, da nešto ne zaboravim, imam neku ideju otprilike kako će to da bude, pa onda tako mic po mic, prvo napravim sve, pa se tek onda pokazuje deci. Nikad se ne pokazuje kao u toku smišljanja, jer onda kad oni jedno usvoje, onda im je teško da isprave promene i tako da. Tako da u telefonu imamo ono snimaka svojih u gaćama, od prilike jedno 1000. Čekaj, koliko treba otprilike vremenski da se napravi? Da se oznojim se živ, ono, dok to... Za 6 minuta koreografije, koliko ti treba vremena? Mislim, meni ti, sad kad ti pričaš to... Pa, 2-3 mjeseca, otprilike, da. Da, ali se to igra 2 godine. Naprimjer, uz neke sitne promjene na polu, posle godinu dana, kad je raspust, kad je pauza, ti napraviš neke promjene, nešto što nije onako kako si planirao, to se promeni i onda nastavlja. Ono jedino, mislim, i olakšica u celoj toj priči. Mislim, Plesni klub Račan, moj klub gde sam ceo život, je jedini klub u Srbiji koji to radi kvalitetno, onako kako valja, već dugi niz godina. Mi smo nekada, kad smo bili mlađi, brat moj i ja, iznemljivali koreografije od stranaca, od Nemaca, Austrijanaca, nekoga na 2 godine i onda, na primjer, platimo njima i onda mi koristimo njihovu muziku i koreografiju. Onda kad smo malo stasali da to možemo da uradimo, počeli smo sami. I koliko ima plesača za tu jednu koreografiju od 16? 16, 8 devojaka, 8 momaka.
Da, 8 padova. I svi trebaju da budu sinhronizovani. Da, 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 potpuno. Ma beši. E, možemo da idemo i na split screen da vidimo malo kako ti to radiš kada držiš časove. Što li čini ovaj? Odlično, nikad nisi bio bolji. Nije, kako pričam ozbiljno s njim, ali zaboravim da se vrati. I ja sam zaboravim. I onda kao, what the fuck. 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Koliko je sad? Trening je počeo u 8. 20 minuta sam bus čekala. Nije, to što se kolima, nego da lažu, da zove mama. Nije. Čuo sam se sa tvojom mamom na 45 minuta. To nije moja mama. A ti? To nije tačno. E, dobro. Ej, 6, 7. Jao, i koliko puta su se ovakve scene desile? Ako ne možeš da ih pobediš, priključi mi si. Ej, iskreno, koliko puta? Pa, nijedno. Stvarno? Pa da, ovo je u suštini samo neka kao gluma energija, da, u praksi. Mislim, sad dobro da dolaze na vreme. Nekad malo neko zakasne, ali to bude iz nekih objektivnih razloga. Mislim, desi se ponekad svakome, javi se unapred i to. Mislim, mnogo je strožija atmosfera nego što deluje na ovim snimcima sa TikToka. I kad smo i to snimali, mnogo je bilo čudno deci koji ja treniram kao... Uopšte, to što smo snimali nekako u toj ulozi mene nisu navikli. Da. Sam kao neko ko, uglavnom, da kažem, sam više autoritet za njih. Jel neko skapira pogrešno, pa onda, znaš, vidi tebe na snimcima ovako, pa onda kao... Pa dobro, to, mislim, ideja je bila da se malo nekako promovišemo, da bude interesantno za gledanje u današnje vreme, da budemo na nekoj toj platformi što prate, pa uglavnom, mladi ljudi. Dakle, da to nam je, mi imamo te Instagram profile i za decu odrasle, to je, ali uglavnom su, roditelji su na Instagramu, a dosta dece, mislim, dobro, naravno i mi stariji, ali ima i dosta, mnogo više dece na TikToku nego što je na Instagramu, na primjer. Deca od 7, 8, 9 godina nema Instagram profila, nemaju TikTok. I onda smo probali na neki zanimljiv način da se približimo toj publici, to je maloj deci, da njima bude zanimljivo, pa da požele da se upišu i da im bude lepo. Tako da li si strog trener? Jesam strog, ali pravedan. Da, mislim, ono, nekad nema potrebe za tim, nikad nisam, da kažem, na silu usiljeno strog, samo postoje neka pravila koje svi poštujemo, počeo od sebe, pa onda to očekujem i od njih i... To je otprilike to, ono što je meni važno, da budu dobri u školi, da se lepo ponašaju, da budu dobri jedni prema drugima. I da se trude dok treniraju. Sve ostalo manje više nije problem. Ako se trude, talent, ja nisam bio talentovano dete za ples, pa sam napravio super karijeru. Mislim, nemam ni nešto građu za ples, krupan sam dosta i kao dete sam bio krupan, ali sam bio vredan, bio sam poslušan u smislu da kad mi trener kaže nešto da vežbam, ja vežbam. Tako da to negde i otprilike očekujem od njih, da se lepo ponašaju, jer kad se lepo ponašaju, kad su normalni, onda je sve lakše, nema svađa, nema problema, nema nož u leđa, trčarenja i tako tih nekih gluposti. Da budu u dobroj školi, da bi mogli da idu na takmičenja, da bi mogli da nekad izađu iz škole, da bi došli na trening, jer imaju dosta treninga i svega. I onda sve to kad se uklopi, bude super, roditelji budu zadovoljni, jer su im deca dobra, ne popuštaju školi, što da nek treniraju još nešto 5-6 puta nedeljno, ako svoje obaveze završavaju. Zato kad se zaokruži, to je sve okej njima, to nekad bude napoleno, ali opet moja uloga je da ih, mislim, teram. Da ih motivišem, terajući ih da to rade. Ja možda se kaže sad, na primjer, bolji su dečaci ili bolje su devojčici? Jel to može uopšte da se kaže ili ne? U tom sportu. Bolje su devojčice, definitivno više ih zanima. Više ih zanima, većina dečaka je tu zbog devojčica. Normalno. Hvala Bogu što je. Savine, manijače jedan. Dobro. U svakom slučaju, da, tu su zbog njih i dosta su leženi, opušteni. Kod dečaka je sve lagano, oni sve mogu, oni sve znaju. Onako, standardno, znaju. A devojčice su dosta i, kako da kažem,
trude se više oko toga, vole, imaju pasiju prema tome, više im je hoće stalo. Da razumeju, da. Više im, da, više im je prosto stalo. Sve što im kažeš, one hoće da, da tako urade, da to bude što lepše. Razumeju estetiku, obuku se lepo za trening, na primjer, od dečaci to, znaš. Crne pantalone, bele čarape, ono, nebitno, znaš, ono, to ono, ono, Michael Jackson varijanta koji je dobar dan. Evo, Filip ovako se pojavi na treningu. Mislim, ja sa njima, kad su bili mali, na primjer, ta generacija koja dalje trenira, mislim, pošto ovo deca, na primjer, što se pojavljuju na snimcima, su deca koja ja treniram, pa uglavnom, to se čudno zvuče, na primjer, imam neke devojke, mislim, to su sad devojke 21-2 godine, koje su krenule sa 3 godine. Čove! Ceo život. Ouje! Njihove roditelje isto baš dobro znamo, onako baš, baš dugo godina idu kod mene, po 15, 16, 12, 10. Može znači da se kaže da si ti njima u neku ruku kao bio i neki drug, da li su dolazile... Stari brat, drug, nešto tog tipa. Jesu, jesu, kad imaju neki problem, a i nekako, ja mislim, ajde da kažem, da, da vidim uglavnom kad imaju neki problem, kad nisu raspoloženi, ja ih pitam, sve okej, okay, treba neka pomoć, nešto. Je se dešavalo, na primjer, da, da pre dođu kod tebe nego kod roditelja? Za neki često, problem? Da, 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 da. To je top, pa onda, da. To znači da ti veruju da te možete... Jeste, i to, pa bilo je svega, mislim, recimo, u jedni od ovih imamo momka i devojku, dugo su zajedno, i to je sad, njoj je to prvi momak, njemu je isto prva devojka. Je Lazar, neki njišac, pitan se da ću ga izblamiram jako. I onda on jednom prilikom nešto smo pričali i onda me, smo pričali o tome kako, kako se ljubi, kao. O mene pitam, ne znam kako se ljubi. Mislim, naravno, ne sam pokazao, nego sam u teoriji objašnjavao šta treba, da ne pojede, da ne liže, da ne znam, znaš, ono, da ne udavi. On nema pojma sad, znaš, ono, i onda sam ja, eto, kao njemu objašnjavao kako treba da se ljubi s devojkom kad dođe do toga. Mislim, sad su zajedno već 3-4 godine, tako da, okej okay, mi, ona, ne želi sa Teodora, ne želi da je okej. Okay. Mi smo to čitali u onom da. Brava časopisu, ne, ne znam da se sjećaš. Ba, kako se ne sjećam. Pa pozadio na pitanje, da. Pa ja, brate. Ali u svakom slučaju, da, pitaju svašta, pričamo svašta, dobro, oni baš mene dobro poznaju. Ovaj, toki godine se znamo, ja njih isto poznajem, njihove roditelje nekako. To je prirodno, normalno, baš je okej okay, atmosfera. Porodična atmosfera, bukvalno. Porodična, bukvalno atmosfera, da. Stvarno, neki baš, baš dugo idu. Mislim, od kad sam ja klinac, njihovih godina. To su tage. I sad neki iz, neka deca koja kod mene treniraju ceo život, mislim, to su devojke, su počinje da budu treneri. I to je isto zanimljivo što imamo recimo u klubu tri generacije. Moj trener Dragan Radovanović koji je otvorio klub kad sam ja bio mali dete. E, i onda se sad desilo recimo neki roditeljski bio skoro i sad moja učenica je trener toj novoj deci generaciji. Onda sam ja došao da im pomognem oko roditeljskog, pričam sam sa roditeljima i onda im kažem evo ovo je Anđela, ona je moj učenik. Ja sam kao Đorđe predsjednik kluba, a u kancelariji je tamo Dragan Radovanović, on je moj trener. Tako da imate tri generacije u klubu. Ovaj... Koje ludilo, vre. Da, da. Pa, stvarno dugo postoji. Mislim, klub je otvoren 85. Znači, to je 38 godina već, tako, otprilike imamo da postojimo i nadamo se još dugo. Evo, ja sam sad postao predsjednik, Dragan, moj trener ide u penziju ove godine, tako da se menja sad skroz komplet generacija i nadamo se da će kad ja budem više u penziju neko od te dece koje ja treneram naslediti pa nastaviti to. Da li se sad spremate za neko takmičenje koje bi uskoro trebalo da bude? Da, imali smo sad u decembru, baš i u novembru smo u Skoplju bili sa ženskim timovima na svetskom prvenstvu, čak ima jedan na TikToku snimak o tome. Vidjela super sam, su, da, sad devojke, ću ja to da nađem. Devojke su baš super prošle. Imali smo ovaj, drugo i treće mjesto smo zauzeli. Je li to ovo tako takmičenje gde piše? Pa sad ja ne znam. Ili, ne, to je najava za naše takmičenje. Ali možeš da pustiš i to otprilike tako naše takmičenje. Da, izgledaju u Šumicama, uglavnom u sportskom centru Šumice pravimo takmičenja. A, ono što je zanimljivo za naše takmičenje, što napravimo da stvarno izgleda onako scenski dobro. A, da ispoštujemo decu koje, pogotovo starije takmičare koji se i šminkaju, sređuju, vidite ove devojke sa imaju ovu kremu za samopotrbljivanje i tako dalje. Ovaj, tako da bude dosta publike i to je ono što nam specijalno drago je dođe dosta roditelja da gleda prijatelje njihovih i tako dalje i stvarno bude gužva. Još Šumice, mislim, ono, primaju 800 ljudi, ali tokom dana, pa ja mislim, bude jedno 2.500 ljudi se promeni tokom dana da gleda takmičenje, što je baš super stvar, ono, i za promociju plesa i sve neke ostale stvari, tako da, evo tu i Milica, ona nam pomaže oko TikToka, da, ona je sa Lukom Lončanovićem, našim trenerom, oni se nešto druže,
pa smo tako došli u kontakt s njom. Tako da bez nje svakako ne bi mogli da napravimo ovako zanimljive snimke s obzirom da ja nemam TikTok profil svoj. Evo, možemo da vidimo ovo i sa zvukom slobodno reći. Kako mislim da je svjetsko prvenstvo, jednako ono i... Evo, da vidimo ovo, pošto smo spomenuli... Naša, da. Bila je ovdje ispred pare, koliko možda... Pa inače stoji tu. Aha, dobro. Ja sam Ilica influencer. 3 hours later. Imamo više grupa nedeljno, članerine su... E da, znači članerine. Ja sam, ne znam da sam vam rekla, ja sam influencer. Imam baš mnogo pratilaca na društvenim mrežama, onako baš sam influencer, kao, kako da vam kažem, pravi influencer. Pa sam mislila, ako može za... ako može da dođem, da plešem za... Za... Kako da mu kažem? Za... Ajde, možeš ti to. Prestimo. Za... Kaži mu. Za reklamu! A, za reklamu? Mislim, mogla bi neki story, nešto. Opa, imam jednu dobru kolegu za vas. Ajde. Vi sa mnom, pola. Da sam je dolazi. Evo, sad čekajte tu, sad će kolega za minut. Top. Napred. Bravo. Čekaj da vidimo takmičenje. Ovo svjetsko prvenstvo što piše... Evo ga. Eto. Nja, nikad nećete saznati. I zašto svi sportisti, kad osvoje neku medalju, pentraju se po onoj terasi, DHC, peva... A mi, kad nešto osvojimo... Nikom ništa. Ali zato što uvek pred nas, svi se naslušamo... Đoletovih životnih anegdota. Ovo je naš trener Đole. I ne, ovdje nam ne daje savjete pred nas. Ovdje nam priča koliko je para puko za novi set zimskih guma. A ovdje se žal što je morao da podmiti režisera za ulogu u seriji. A sada, šampionski nastup. Čakaj bre, šta je ovo? Klanjite ovog. E, taj snima. Šta mislite? Koji je ovo place? Pišite u komentaru. Ko napiše folklor, ide na blog. Aj sad iskreno, zar ovo nije za doček? Al da vas ne lažem, ipak smo imale neki doček. Mene je sačekala baba. S gibanicom. I ono što ste svi čekali. Koje smo mesto osvojili? Osvojili smo drugo i treće mesto. Da smo manje padale, sigurno bismo bile prve. Ali drugo mesto na svetu, realno, nije uopšte loš. Na sljedeći put osvojimo zlato, Disney Plus. Nja, nikad nećete. Eto, sljedeći put stvarno da osvojite zlato, pa da dođete svi ovdje da se družimo. Može, to bi bilo super. Obećavaš nam. A moraš ti da probaš neki pokret, brate. Ja sam bolje drvene. Ne, možda ipak bolje ne, ali pazi, rekao si da i oni koji nemaju talenta možda mogu vežbati. Sigurno, da. Ja se trudim, a sad da li talent imam, to je već upitno, ali... Pa dobro, možemo nešto da ukombinujemo, vas dvoje možete zajedno tamo da probate. Pa gde ja, brate? Ja kad bi pokazao moj ples, ljudi bi izašli napolje. Pa dobro, ja ću te naučiti kako treba da... Ja volim kad vidim na TikToku negde ovako kako ljudi igraju, mi to top da vidim, ali ja ne znam da li bi ja mogao to, brate. Ja sam kao mala gledala Step Up stalno i džaba, ali džaba ja to. Pa dobro, treba, zato i postoje treneri da te nauče. A šta je najlakše da se nauči? Pa... Nije najlakše. Ne, samo da se razumemo, ja sam zbog kola, nisam htjela četvrtu godinu da treniramo fizičko. Zbog? Kola. Kakih kola? Zbog čački, užičko. Ja danas ne znam kola. To, brate moj, nismo najgori. Mi smo ona ekipa što sedi na svadbama. Kako su oni ples što igra John Travolta, ono... U Saturday Night Fever. Pa to je kao disco dance neki, oni igraju taj neki kao za film, to je tad bilo to popularno jako, a što se tiče plesa koji je lakše naučiti pa manje više koji ti legne, ono. Mislim, ples sam po sebi, kako bih rekao, s jedne strane jeste prirodno, s jedne strane nije. To su neka kretanja koja nisu uobičajena. Naprimjer, ako igraš ča-ča-ča, to su bočna kretanja, ča-ča-ča se igra u stranu. Sad ti u privatnom životu, redko kad se bočno krećeš, nikad ne ideš nazad, nikad se nešto ne okreš. Pijan, recimo, kad se teturaš, da. Ali inače, uglavnom, samo se kreću ljudi pravo, tako da je izazov svaki ples naučiti, ali po sobstvenom da je lepo, ima lepih devojaka. Meni je to top da vidim, baš mi onako deluje top, ali ne znam... Šta je najteže, u stvari, da se savlada? Koji pokret u... Pa, najteže kod plesa što je ples slojevit. Mislim, zato je i zanimljiv. Naprimjer, vas dvoje kad biste se upisali na ples, vi biste proigrali nešto i bilo bi ono lepo, slušate muziku, džuskate, igrate. A onda kad hoćete pređete neki drugi nivo, isto to može se odigrati 700 puta bolje. I u tome čar plesa, nadogradnja. Kao i balet, kao i ostali drugi sportovi, kao i klizanje umetničko ili tako nešto. Nije isto balet sad, na primjer, dete kad nauče, okej, ona je naučila Labudovo jezero da se kreće. Ali trebaju godine i godine da ona nauči da
da to izvede, da bude graciozno i lepo i onako kako treba. Tako isto sa plesom, ima ta tehnika, imaju knjige koje se uče inače. Kad polaže za trenera, sve kako mora da ide, gde stoji noga, baš ono debele knjige za svaki ples, onako mora detaljno da se nauče da bi prenosio znanje, da ne bi lutao u svim tim pokretima i koracima. I onda decu to treba naučiti i onda vremenom oni uče, razvijaju se i onda je to baš nešto što je osnovni, da kažem, korak kada ga igra neko ko je amater u odnosu na neko ko je profesionalac, je ogromna razlika. Baš onako na oko, čak i neko ko se ne razume u to vidi možda baš ogromnu razliku. Da, da, da. I bude baš lepo. Moramo opet. To je najteže, recimo, u plesu. Kako nas gledaju, moramo opet na reklame. Ajde, režija, enter. Evo, polako ovo gostovanje, Filipe, šta ti je, čoveče? Nažalost, privodimo kraju pa da uputimo naše gledalce još jednom plesni klub Vračar, gde plesni mogu klub da Vračar, se... Plesni klub Vračar, Sjenička 1, to je sportski centar Vračar, sada se to zove Mirko Sandić sportski centar. Možete doći kad god hoćete, radimo bukvalno skoro 365 dana u godini, imamo puno dece, odraslih, rekreacija. Ako neko od odraslih hoće na ples, vas dvoje, na primjer, uvek ste dobrodošli. Radimo rekreativne plesove, salsu, bačatu i tako dalje. I možemo dođemo da snimimo nešto. Možete. Da imamo našto što da liči. Pa i da probate, što da ne. On odbija konstantno, konstantno pokušava. Ne, ne, hoću, hoću. E, te dogovorim. Hoću, hoću. Ja, možete dođete da nešto naučite. A imamo naravno i ples za decu i toga do duše imamo i najviše dosta i članova takmičara, tako da možete doći. Ima nas na Instagram profilu Ples Klub Vračar Kids, Social i Competition. Tri profila imamo za svaku grupaciju i TikTok, ovaj što se puštava. Ja mogu na Instagramu isto i da pitaju ako ih nešto zanima prema što dođu. Naravno, naravno, imaju sve. Ima na samom Instagramu odmah u highlightsu i koji su termini, koja je cena i sve što ih otprilike zanima, broj telefona. Mogu naći, također imamo i sajt, tako da samo neko ukucaju plesni klub Vračar i sve će mi se naći. I najbitnije, znači starosna granica ne postoji. Ne postoji. I stvarno radimo sa decom koje imaju, imamo najstariji učenik, nam otprilike ima 82-3 godine. Uje. Tako je, tako da, a najmlađi član 3 godine. Tako da smo tu, u tom, otprilike, kao zabavnik od nekada. Kao ono i na slagalica, sjedno se visti i to. To, to, to. Eto, tako da... Đole, nadam se da je tebi bilo lepo sa nama, jer i meni jeste. Hvala ti što si izdvojio vreme i došao. A mi ćemo se potruditi da dođemo sad kod tebe u goste, pošto si ti nas ispoštovao. Ali bez maske. Naravno, da. Potrudit će se. Deca ne poplaše. A da može da bude i zanimljiv deci. Pa kako koji? Možda došminkaju ga malo. Ja ću dva deci da popiješ. Ništa, idemo na jednu pesmu. Kada smo spomenuli ples, moramo da spomenemo i Shakir. Kao što sam rekao nebrojeno puta mom kolegi i privatno, a i u emisijama, znao sam si da si manijak i da si krenuo na ples zbog riba. Te tvoje fore da si krenuo iz ljubavi, možda okačiš Bačko rep. Zato što smo čuli evo od čoveka koji je stariji od nas, da muškarci 99% krenu ovaj, zbog devojčica, kasnije zbog devojaka. Na ples, kao što smo moj prijatelj i ja, Bobanja, krenuli na folklor, ne sigurno iz ljubavi prema folkloru, nego, jel te, zbog sojki. Koleginice, da li ste u pripravnosti ili nastavi da lupa gluposti? Kolega, lepo ste se vi to ispričali, sami sa sobom, to je sa gledalcima. Ne, ne, dobili smo dokaz od čoveka, mislim, nema tu... Pa znam ja sam da sve ti... to pričao. Ja sam primetila da ti ne možeš ni jednu emisiju bez tvog dragog Savina. Sve to me pa, je vidiš jasno. Kako se sve namesti da ga poklopi. Pa vidim. Inače, ne znam da li si ti u toku, ali sinoć je bilo prvo polufinalno veče pesme za Euroviziju. Nešto sam video, nešto mi je drago što sam video, nešto mi nije drago što sam video, ali dobro, da? Dobro, htela sam da te pitam da li imaš nekog favorita? Pa ovo što sam video, Breskvica mi onako deluje kao neko ko možda predstavlja, ako je poenta da se predstavlja zemlja kao zemlja. Dobro. Znači sa tom nekom tradicijom, tim karakterističnim zvukom, melodijem, pevanjem, onda je Breskvica nesumljivo broj 1. Sad ovo ostalo, ja ne mogu da skapiram zašto se muškarci oblače u haljine i tako dalje i tako dalje. Kako ti ima veze sa tom nekom zemljom?
Mogu da razumem to kao neku umetnost i sve to, ali da se ovde ne predstavljaju zemlje, nego ovako svako, znaš, za sebe, to mi je okej, brate. Oliver Mandić se šminkao 80-ih, bio najveći doktor, brate, razumeš? Ali ovo malo kad predstavlja se zemlja, malo mi to nekako, znaš, para mi oči, nekako mi, znaš, ima svakih ljudi svuda. Znači, ti si od onih ljudi koji misli da baš pesma treba tradicionalno da predstavlja našu zemlju. Ne, kažem, ako se gleda tako, jer se predstavlja zemlja. Dobro. Znači, kao kad bi za reprezentaciju u fudbalu igrali, lupa, sve stranci ili... Kako ti onda predstavlja to zemlju? Znači, ako se predstavlja zemlja, onda okej. Ili ne mora da bude pesma tradicionalna, ali da ima nešto da nije baš, razumeš? Dobro. Ali ne znam da li si... Ove neke stvari su mi preterane, iskreno. Da li si primetio nekako, krenuo je baš taj trend sa Eurovizije, da je sve tako nešto otkačeno, ludo, glamurozno, da se ide na taj scenski nastup više nego na pevanje, meni se tako čini. Gledaj, to mi je sve okej. Znači, bolje otkačeno nego, da ne kažem, bolesno. Neke stvari su, brate, malo... Ne znam kako ti objasnim, brate, da ne ispadne sad nešto da ja kao to nešto... Ja jesam za slobodu u svakom smislu. Ali zna se gde, šta, kad i kako. Ajde sad da ti ne budeš doktor i filozof, da mi pozovemo naše gosta koje znamo mnogo bolje nego i ti i ja zajedno. Ja sam sad... Naprimer, ja ne bi mogao da vodim ovakvu emisiju na nekoj drugoj televiziji. Ovo je tako sve to... Pa jeba jeste! Istino. Razumeš? Malo mi je to pretjerano sad to da su muškarci žena, žene muškarci. Nekako mi je to... Nekako se sili se to, brate. Zašto? Dobre, to je jedan primer. A ja ću sada pozvati našeg gosta. Pa nije jedan primer, svaka Eurovizija, to kako se zove, razumeš, žene s bradama, s dlakavim pazusima i to. Pa šta, da se radi oni, to šalju. Pa eto. E, mi ćemo lepo da pozovemo našeg gosta, Marka Mandića. Šta reći, da napakati. I da vidimo mi... To si ti, bravo, Lana, da reći. Da, čekaj. Da-na-na-na-na. Ako može, samo malo se smanjio. E, Feri, da je smanjio, ljubite, brat, ostavno... Morat ćemo aparatić da nosimo. Halo. Zdravo, Marko. Ćao, ćao. Da li se čujemo? E, ja može sekund sluške sam zaboravio, samo sekund, ako nismo... Evo, dok se ti pripremiš, čuju te već gledaoci, ali slobodno stavi sluškalice. Čuju me. Samo polako da stavi Marko slušalice. Samo da, evo ih sluške, tu su Ajde. Sluške. E, ja vas ne vidim. Zašto vas ne vidim? E, ne vidiš nas zato što je zeleno pozadi, pa da ne bi to bio problem, samo nas slušaj. Pa, dobro. E, sad mi ni tebe ne vidimo. E, nešto se desilo. Morat ćeš tamo kamericu, vjerojatno da... E, to, se vidimo. Tebe sad vidite. Vidimo ti, čujemo te. Sjajno. Evo, vidite sada i gledalci, top. Evo, zvanično. Ćao gledalcima. Kako si, Marko? Strava, evo i dalje u pidžami. To je to, vrate, lagano. Pa ti si lagan ko ja, vrate. Da, da. Hvala Bogu, pa me ne vidiš, brate, ne vidiš me, na što ličim sad trenutno. Jel Filip, brate? Jeste, Filip, jeste, jeste. Ma ja. Jel ovo ide sad live, ja mogu... Ma live! Možeš, pa samo... Pa čekaj, neću samo, eto, to, bravo, caj. Da, jesi odmorio malo od sinoć? Da vas bar vidim. Jesam, danas sam se naspavao. To je bitno. Tako da je to sve cool. Samo sekund, da prebacim, vi ste veše broj 20, jel' tako? 22-ka ili 26-ca? 20. Sad ćemo da nađemo. Između 22-ka. To. I samo kamericu nam opet upali da i mi tebe lepo vidimo. Izvini, čekaj, samo da uključim i ovaj... Lagano, ovo su sve čari live-a. Live, live! Samo da... Ajde, šta se... Evo, Filip pokušava, kad upališ na TV-u, posebno da ga vidiš. Nemoj da si iznenadiš. A vidjet ćemo u svakom slučaju na šta ličim, jer... Čekaj, samo tražim, evo ga, 26 je...
To je to. Ne. Sam ti rekao, brate. Šta kažeš na ovaj njegov styling, molim te? To je to, pa sviđa mi se. Brate, generalno Filip kida od uvek. Mogao si njega barim, na Euroviziju, barem da bude pozadi nešto, neka biljka, pa nešto? Pa ne, slušaj, znaš kako imamo, petorica nas je trenutno na bini, dozvoljeno je šest učesnika. Stvarno? Tako da, eto, Filip, nisam znala. Filipe, ako prođemo i idemo tamo u Švedsku, dobrodošao si, brate. Evo, ja, završi. Vidi sad. Završi to, sredi to, nema šta. Pa ja bi, ali ne znam kako. Mislim, ajde, probat ćemo nešto. E, nego slušaj ovo, mi smo hteli da se kandidujemo, Bora Santana, Zorica Marković i ja. E, neko te možda zove, ili ti nešto? Ne vidimo te, samo da znaš, kamericu moraš opet. Ma znam, nema veze, ali ovo je super, ovo sve. To je to, pa nema. Ne znam da si čuo Filipa, hteo i on da se kandiduje. Sljedeće godine, bre. A na školu, gled, pazi ekipu, molim te. Bora Santana, Zorica Marković i ja. To vidi, to je van konkurencije. To niko više ne treba da se prijavi ako se tako nešto desi. To i ja mislim. I prateći bokali, molim lepo. Ali iza bine. Da, to je to. Iza bine. Ali ne, pravi bokali da stoje, znači u prirodnoj veličini ljudskoj, da stoje za mikrofonima, a da ne, razumeš? Ali ne pevaju, nego su prateći bokali. Pa dobro, čekaj, da, znači vas troje i tri, može. Uklapaju se u standarde. Vrh. Kako je tebi bilo, sinoć? Da si očekivao da ćeš da prođeš? Ajde, to je prvo pitanje. Pa poprilično sam se nadao, iskreno. Onda se desio tehnički problem, ali za koji smo mi krivi, zapravo. Jer u delu koreografije, kada me Nemanja, koji igra voditelja, kumarica pogura napred, izgleda mi je slučajno ugasio monitoring. Tako da sam od tog trenutka nisam čuo ništa, morao sam da povadim one slušalice i da pevam na pamet, što se čuje da je malo kasnilo. Istraumiralo me to narednih 10-15 minuta, sam bio pravi drama queen, ono tamo došao u grimeo, ma jebote, a moguće i tako dalje. Ali kad sam se iskulirao, onda sam se, da, fokusirao na to, valjda bi trebali da prođemo, da se iskupimo u finalu, da se ne desi takav neki tehnički problem i tako nešto. Da li si se iznenadio možda za nekog učesnika da nije prošao, a da si ti mislio, ovi prolaze sigurno? Ne, nisi iznenadio, ali tokom proba zgotivio sam se super sa ekipom Saša, Baša, Virtual, Ritual i to, tako da mi je baš bilo krivo što oni nisu prošli, ono da nastavimo to druženje. I razmišljam sada koliko smo se svi, mislim, pošto smo kao različita ta polufinala, jedna ekipa je vežba nekim drugim danima, mi smo vežbali drugim danima, sad eto u tom finalu kad se budemo streli, ono, biće mi potpuno čudno, ono, kao da je pola porodice odsečeno, ne znam. Čudno, bit će čudno. Spremaš se za subotu, da li imaš tremu ili si lagan? Ja mislim da imao sam do sada u trenucima tremu, pa prođe, pa se vrati, a mislim možda će se vratiti opet, a sad toliko puta se probalo, desilo. Hteo sam da kažem sve najgore što je moglo se desilo, neću to da kažem, zato što sigurno može još nešto da se desi, tako da, ne znam, valjda neće biti, valjda će biti sve ok, nadamo se najbolje. Je li imate neke rituale pred izlazak na binu kao fudbaleri, ono, lupam, uzme malo trave, ovaj obrne štucnu, ovaj gaće naopačke, pa ima to? Ja sam se tripao, u nekom trenutku sam izvodio one novozelandske plesove što rade oni ragbi. Ono kad se udaraju, ono? To, da. To mi je bilo gotivno. Karlo je imao momente da nas uvrti sve za ruke i da se obraća univerzumu, tako da svaki put smo menjali. Nikad nije bio isti ritual, menjalo se to dosta. Evo i bliže nam se uskoro reklame, moramo da te pitamo šta te je navelo da se prijaviš za ovogodišnje takmičenje? Pa pesma ova, luda potpuno pesma, nismo znali šta ćemo s tim i onda smo se setili da se dešava ovo takmičenje i rekao ajmo to tamo da izvedemo, da vidimo kako će i šta će biti.
Top. Marko, mi ti želimo svu sreću u subotu i vidimo se onda u subotu na finalu. Dogovoreno. Hvala mnogo na pozivu. Filipe, cimam te da dođemo na neko tetoviranje, znaš. Ajde, zovi, tu smo, gde smo, šta smo, ko smo. To. Šta smo, ko smo. Kosmos, šta smo. Kosmos, šta smo. Upravo tako. Eto, dogovorili ste i tetoviranje. Dogovorili ste tetoviranje. Srećno u Burazeru u subotu. Ako hvala prođete, mnogo. Ja sam pa dobranas. Rekao si gotovo sad, nema šta. To je to kupljeno. Ja dokaz javnim. Imamo snimljeno. Mora priložiš dokaze, ono glasova. Ima svega. Sve ćemo da nađemo. Eto, sredit ćemo se. Marko, hvala ti još jednom. Puno hvala sreće. Vama, ćao. Ćao, Burazeru, ćao, srećno. Ćao. E, a mi moramo na... To je jedno casual uključenje, lagano. Lagana priča. To mi tako volimo. Kao naša emisija, molim vas. E, a sad ćemo otići na još lakše reklame. Opet! Ja sam čula uskoro reklame. Braći i sestre, kraj malih ekrana. Evo, ko je pratio od početka, videli sa smo pričali i o glumi, i o plesu, i evo sad o muzici, tako da smo obuhvatili dosta umetnosti i naravno, uključujući ovu moju... Tvoju vizualnu umetnost. Pa kao to, face painting, tako se to zove. Tako da, eto, nadam se da bi bilo zanimljivo. Sutra nastavljamo ponovo u istom, ne sastavu, ali isto jako nastavljamo, ali casual varijanta. Tako da nemojte nešto da preterano da se istripujete. Biće casual priča, laganica, koleginica neće biti tu, biće koleginica Anđela, biće jedan gost koji je bio sa mnom na Farmi 7, tako da, eto, pratite ko hoće, ko neće, neko opet pusti, ali neko ugasi ton. I to je to, vidimo je sutra, koleginice. Koga gledamo sada? Gledamo sada našu divnu koleginicu Sanju. Ona je posjetila jedno divno mesto, a mi ćemo sada zajedno sa vama saznati o čemu se radi. Hvala vam što ste i danas bili uz Džokera i mene. Doviđenja. Ćao, zdravo. Dobro jutro, poštovani gledalci. Ili možda dobroveče ili dobar dan, sve zavisi iz kog dela sveta nas gledate. Danas imam tu čast i priliku da opet posetim galeriju Green Door sa jednim prelepim povodom. Green Door je u saradnji sa kompanijom Ars organizovala prodajnu izložbu umetničkih dela i to sve u cilju da pomognemo deci koji su oboljeli od leptira, bolest leptira. Ja idem unutra da se pronađem sa Anom koja će nam malo približnije objasniti o kakvoj izložbi reči, kakve sve umetnine možemo da pronađemo u samoj galeriji. Hajmo! I nalazimo se u samom Green Dooru. Sa moje desne strane vaše poznato lice, jeste Ana. Ja se ovde iskreno osjećam kao domaća, zato što stvarno ovde smo jako često, ali ne zato što nas neko tera da dođemo ovde, nego zato što Ana radi nam fantastičan posao i uvek ima neka zanimljiva dešavanja, a sada smo jednim baš lepim i prelepim povodom, to jeste jedna humanitarna akcija ili ti izložba. Ana, pre svega dobar dan i hvala puno što si nas pozvala da nam eto, dočaraš svu ovu lepotu koja se nalazi kod tebe, a i da nam objasniš zapravo kakva je izložba u pitanju. Dobar dan i vama i vašim gledalcima. Povod za vaše gostovanje jeste humanitarna izložba za decu leptire. Veoma human način i jedan divan gest da mi umetnici pokušamo da skrenemo pažnju na probleme te deci i da im pomognemo koliko god možemo. Kako si došla na ovu ideju? Zapravo jedna lepa ideja, lep povod, ali otkud ideja za ovim? Pa, Arc je prošle godine organizovao prvu tu kao izložbu za decu leptire. Ostalo je posle te izložbe dosta radova, tako da smo želeli da ponovo organizujemo tu izložbu. Dobila sam upit da se priključim. Ja sam dala svoj prostor i vreme i veliku ljubav i želju da se pomogne toj deci. Tako da drugi umetnici su takođe želeli da se priključe akciji i evo nas ovde da najavimo veliku humanitarnu izložbu. 100 umetnika se prijavilo, tako da ima više od 120 radova. Tako da
Šta da kažem, vidjet ćete sami koliko su stvarno divni radovi i iza njih stoje divni ljudi. I iskreno sam oduševljena koliko su radovi lepi. Ono što mene zanima, kakve su tehnike radova? Vidjela sam nešto na drvetu, kafom? Pa da, ima različitih tehnika. Mm-hmm. Bukvalno smo gledali za svačiji ukus. Mm-hmm. Od ulja na platnu, akril, kao što spomenula, tu je i Bojan Đorđević sa slikama koji slika sa ekspresom kafom, razne kombinovane tehnike, ima od stakla, keramike, tako da stvarno onako šarenoliko što bi se rekla. Koliko je bilo teško organizovati ovakvu izložbu i koliko ti je bilo potrebno vremena? Pa trebalo mi je mjesec i po dana, ali nisam samo tu ja, imam i pomoć divnih ljudi koji su se priključili akciji. Mnogo je lepo kad znate da radite plemenitu humanitarnu stvar, onda to nekako je mnogo lepše i lakše nego neki standardni, ajde kažem, posao. Da. Ali eto, ispunjava jer znaš da radiš nešto vredno i plemenito. Green Door stvarno se bavi uvijek nekom humanitarnom akcijom. Koliko ti je teško možda da uradiš sam taj posao, ne samo fizički, nego mentalno kada se suočiš sa zapravo pričom tih svih ljudi? Pa neki put mi bude teško ovo sad sa decom, izuzetno. Pokušavam da ih razumem i sve što ih više upoznajem, shvatam koliko je to jako teško i divim se tim roditeljima i toj deci, jer osim što se rode i imaju rane i boli ih od samog rođenja, oni kako odrastaju, tako bolest progresivno napreduje, dobiju i karcinom i bore se sa raznim drugim bolestima, tako da poprilično je to teško. Jesi imala prilike da upoznaš neko dijete koje pati od te bolesti ili pak roditelje? Za sada roditelje i vrlo često smo u kontaktu i znam kroz šta prolaze, tako da drago mi je da nisu sami, da ima ljudi koji stvarno žele da im pomognu i da nekako ne samo novčano, jer njima stvarno novac mnogo znači, jer skupo je i to lečenje i ti zavoji i lekovi, nego i svest o toj deci, jer vrlo često ih izbjegavaju tu decu u društvu. Oni su željni i druženja i ljubavi i pažnje i nisu oni opasni za druge, nego su drugi opasni za njih. Oni čak mogu i na čokoladnu bananicu da se poseku. Njima nije samo koža osjetljiva, nego i sluzokoža i često im puca i rožnjača i onda ne vide naredna tri dana bolusu. Tako da, kažem, teška jeste priča, ali bitno da osvijestimo da postoje takva deca i da toj deci treba pažnja i neka podrška. Kakav je odaziv ljudi kada se to proglasilo da ćeš napraviti ovakvu akciju? Koliko su ljudi bili zainteresovani da učestvuju svemu ovome? Pa ima dosta ljudi koji su zainteresovani, koji i medijski podržavaju i ovako sa organizacijom i da širimo kontakte i ovu divnu priču. Šta je ono sljedeće što možemo da očekamo od tebe? Pa posle ove izložbe bit će samostalne izložbe, bit će neke kolektivne za Vaskrs. Prošle godine sam organizovala, bilo je predivno. Želim ove godine isto da ponovim. Biće jedna isto kolektivna izložba vezana za Srbiju. Mislim da trebamo da negujemo našu tradiciju i ljubav prema zemlji, tako da eto, to je nešto što će biti u narednom periodu. I samo da najavimo kada izložba počinje i kada se završava i kada ljudi mogu posjetiti da dođu da pogledaju sve fantastične slike. Izložba počinje 20. februara i trajeće do 2. marta. Svečano otvaranje naravno u 19 časova, znači Green Door, Kralja Petra 61 u Beogradu. Sa nam je mama jednog deteta koji je bolao od ove opake bolesti, Anita Knežević, koja će nam malo približnije objasniti sa kakvim svakodnevnim problemima se ona susreće i da nam malo približi o kakvoj bolesti reč, da bi smo malo više podigli svest svima nama, ali i vama. Dobar dan, Anita, i pre svega hvala vam puno što ste pristali da razgovarate sa mnom pored svih svojih obaveza, što ste izvolili vrijeme, i da malo porazgovaramo o svemu
ono što se dešava i u vašoj okolini, vašem životu. Pa eto, vaše dete je najmlađe zapravo koji je obolelo od ove opake bolesti i mene zanima da li je to noć bila u redu od samog početka? Jeste, hvala prvo na pozivu i htjela bih odmah na početku da se zahvalim i organizatorima i galeriji, Ani, Dariji i svima onima koji će doći na izložbu i pomoći svoje deci lepterima. Trudnoća bila je da sasvim u redu i uredna, ja mogu reći slobodno savršena, mislim nikakvih problema prosto nije bilo i ne postoji taj test koji bi mogao da odredi da vi imate taj gen za buloznu epidermolizu, odnosno poznatu u narodu kao deca leptiri, bolest. Jedino kada već dobijete dete koje ima tu bolest, onda možete svako naredno da testirate, da vidite isto da li ima bolest, da li ima samo gen ili je potpuno zdravo. Tako da ne postoji prosto test. Kako se to desilo u vašem slučaju? Kada ste to otkrili i kako? Ja sam otkrila odmah posle porođaja. Nakon možda pola sata ili sat vremena su iz porodilišta iz pedijatrijskog dela. Ja mislim doneli mi papir sa dijagnozom i potom su ga odmah odveli u Tiršovu. Tako da to je bilo odmah na rođenju. Da, za ljudi koji nisu toliko upućeni kakva je to bolest, hoćete nam malo približnije objasniti čemu se radi tu i kakvi su to simptomi? Dakle, bulozna epidermoliza, odnosno deca leptiri gdje im je koža veoma krhka, na sam dodir dolazi do stvaranja bola i do otvorenih rana koje su kao pekotine trećeg stepena. Njihova koža ne sadrži kolagen, zbog svega toga se to dešava. Međutim, ja mislim još veći problem im je sa sluzokožom, dakle sa očima, jednjakom, želucem, mislim sa svim što se nalazi uopšte u telu, imaju problema. Sad moj sin Alekse je još mali, ima samo 5 mjeseci, on trenutno ima spolja. Najveći problem su nam taj deo gdje je rođen sa odsustvom kože, odnosno od kolena do stopala. Tu se non stop otvaraju rane, bole, a ovako još što se tiče sluzokože je ok. Međutim, starija deca imaju mnogo problema. Kao što sam rekla, jednjak, želudac i sve ostalo. Verovatno još ja nisam toliko ni upućena u sve probleme koji postoje, prosto ne bih baš toliko u budućnost da razmišljam, ali suočavat ćemo se kako budu jedan problem po jedan i rešavati ih. Koliko su rane zapravo opasne? Pa veoma su opasne i zato se svaki dan deca kupaju, svaki dan se previjaju kako ne bi dolazilo do infekcije i svih drugih problema. To kod nas traje prosječno po 3 sata, ali zato što je tako mali i nekako se snalazimo. Kod druge dece to je po 5-6 sati plus pauze, znači to je svaki dan kako ne bi dolazilo do infekcije. Kako se vi borite sa svim tim i da li imate podršku nečiju? Pa sad mogu da kažem da smo se malo navikle, malo ušli u neki ritam svoj što se tiče svega toga. Na početku je to bio baš veliki šok i mnogo, mnogo teško. Mislim, to samo onaj ko proživljava verovatno zna i bliža porodica. Podrška su nam najveća, moji roditelji, svekrva i drugi, mislim, druga rodbina, prijatelji, kumovi i svi ostali. I njima isto također mnogo hvala. Kako se vi borite sa svim tim? Ja kao majka i muž, mi smo ovdje često, mislim, sami, što je veoma teško kad je sve to u pitanju, ali, kažem, tu su nam i porodica, prijatelji, pa je uz njih sve to lakše. I ova terapija za koju skupljamo svi novac, genska krema iz Amerike koja se tamo primjenjuje, koju kada se maže telo, koža se bude zatvorena i 8 mjeseci do godinu dana i vremenom kada se koža maže postaje čvršća. Tako da ta terapija, posebno za stariju decu kojima bi se neke hronične rane koje imaju čak godinama i koje se ne zatvaraju, prosto život bi bio mnogo lakši, mnogo, mnogo bolji, bez bola, bez patnje te. Pored te kreme, da li postoji još neka vrsta lečenja? Pa postoje
koliko sam ja upućena, ima i matične ćelije, ima verovatno još nekih drugih, ali ne toliko uspešnih kao što je ova genska krema koja zatvara te, kažem, rane potpuno, ali na taj neki određeni vremenski period. Sve ostalo je svakodnevna nega. Kad sam kod svakodnevne nege, koliko na mesečnom nivou vi morate da izdvojite novca samo za njegovo previjanje, lečenje i brigu? Pa sad ne bih mogla reći neku tačnu sumu, ali to je ogromna suma novca, jer sve uglavnom nabavljamo iz inostranstva. Dobijamo 16 listova tog Mepileksa koji je kao flaster koji prvi ide na kožu, kako se koža ne bi posle kidala kada se skida. Tih 16 nije dovoljno ni njemu koji ima samo 5 mjeseci, a gde su veća djeca, mada veća djeca dobijaju više malo, ali znam da je nedovoljno. I druge sve kreme, odelca specijalna, sve to nabavljamo iz inostranstva. Ima tu i što se tiče hrane kasnije kada su stariji, mislim sve to jako velika suma i zbog toga su dosta njih i u Budi Human i u drugim fondacijama kako bi delimično makar uspjeli da pokriju sve te troškove. A koliko košta sama ta krema za koju mi apelujemo na naše gledalce da dođu da posete izložbu i samim tim na neki način da pridonose tom napretku i toj sumi novca? Koliko je potrebno da se izdvoji novac samo za jednu kremu? Pa ta krema se aplikuje, ja mislim, sad nisam 100% sigurna, ali mislim da je na nedeljnom nivou i kada bi se uzela, jer skupljamo za godišnju, dakle, terapiju, to je oko 640.